szeretnék majd. Várjál, elhozzál itt tigetáz. Učinje polako da dolazimo. Poreklo, znaš, ono 50% je srpskog porekla i tako dalje. I sad će to da se širi dalje, posto u gradu i vrati se i pokupaju dalje. Znaš, ja sam šest ljudi... Na koja je skupina? To je velika stvar. To je bilo neobjavljeno, pa je bilo strašno mnogo otpora. Nije to plaćanje PDV-a, ali opet, znaš, ima neko pomaka. A pošto sam ti pričao oko, pazi, budžet u onom delu koji se tiče investicije, infrastrukture, ne znam, karakter u tom smislu saradnje, program podrške malim i mikro preduzećima,